Đorđe! Đoka! Čekaj, Đorđe! Đoka, prijatelju! Ajoj! Čekaj, Đorđe! Jao, mene mili Bože, Đorđe! Čekaj, Đorđe! Ko će biti glavni arhivator? Da li će Dragan još jednom da plati? Jel će pati glavni arhivator? Diše. Ma vode daj, vode! Nema Daj vode. čoveče, daj vode! Ima rakije. Daj rakije da ga polijem! Dobro je. Daj brzo! A kako ću, ne mogu mu od naočara, čovječe, na okice. Čekaj, Đorđe! Čekaj, Đorđe! Čekaj, Đorđe! Jebote čika. Živ je. Da. Čekaj. Nemam vazu. Čekaj, Đorđe! Ajde da ga iznesem. Digni ga, ja ne mogu od leđa, nisam pojas ponio, vidiš da me, i ja sam... Čekaj, Đorđe! Samo se na mene oslonite! Čekaj, Ajde, daj Đorđe! mu ruku, ponesi ga, tako, ajde. Ne mogu da ga dignem sam. Ajde, digni ga, podigni, ja ne mogu zbog leđa, tako je, ajde sad polako ga na vazduh. Čekaj, ja ću mu ruku, tako, Čekaj, ajde. Đorđe! Vuci ga prema vratima, ajde. Čekaj, Đorđe! Polako. Dragane, piši. Tražit ćemo povećanje koeficijenta, novu sistematizaciju, 30% veći koeficijent. Onda i kad nas rabnu, zaboli. Đorđe! Čekaj, Đorđe, nemojte sada! Šta? Ajmo u bolnicu. Kako on brine Ajmo za na... kolegu. Vodite me na groblje. Nemojte, čekaj, Da Đorđe. se odmorim sa babom. Ne valja. Nemojte, čekaj.